Veliki pozdrav svima od ekipe DB Videa iz Slovenije. Oni koji nas redovnije prate imali su priliku već da pročitaju da ćemo ovog leta ispratiti pripreme Fudbalskog kluba Vojvodina iz Novog Sada koji se pripremaju u Mariboru u Sloveniji. Ovo što vidite iza mene, to je Maribor. Stigli smo u utorak 22. juna u Hotel Arena ovde u Sloveniji, Mariborskom pohorju, na račun koga imamo samo reči hvale da kažemo. To je hotel sa 4 zvezdice, ali smeštaj, osoblje, gostoprimstvo, hrana, sve samo reči hvale. Da kažemo još samo da smo krenuli u utorak ujutru i najveći deo puta je činio zapravo autoput na koji smo se ukrcali negde kod Rume i ceo put je prošao bez ikakvih problema, zaista. Znači, zadržavanje na graničnim prelazima su minimalno. Jedino smo se, ja mislim, zadržali 10 minuta na ulasku u Sloveniju. Sve ostalo je prošlo zaista glatko. Putevi sami po sebi savršeni, vožnja je bila udobna, tako da što se toga tiče nikakvih problema zaista nismo imali. Inače, što se tiče vremenskih prilika, moramo da kažemo da su temperature izrazito visoke za ovaj deo godine i za ovaj deo Slovenije. To kažu i Slovenci, kažu da ne pamte da su temperature bile ovako visoke za ovaj deo godine. Inače, ako ćemo da poredimo sa Srbijom, tačnije sa Zrenjaninom, odakle smo mi, možda je za stepen ovde hladnije, ali su zato noći dosta sveže. To je ono što se razlikuje u odnosu na Zrenjaninsku ravnicu. Znači, noći su prilično sveže i prijatne. Moramo reći da su prijatne. Ono što imamo u planu, tačnije što smo imali u planu pre dolaska ovde u Sloveniju, jeste da radimo prenos 4 pripremne utakmice Fudbalskog kluba Vojvodina. Takođe neke ekskluzivne intervjue smo pripremili za vas. Međutim, to što se tiče intervjua i tog dodatnog materijala, emitovat ćemo tek kada se vratimo u Zrenjanin, znači negde 4. jula bi trebalo da smo već u Zrenjaninu, znači nakon tog datuma možete očekivati neki ekskluzivni sadržaj. Već smo uradili nekoliko intervjua, ali neću sad otkrivati o kome se tačno radi, to ćete morati da se strpite i da pogledate. Inače, odradili smo već 2 prenosa Fudbalskog kluba, tačnije 2 pripremne utakmice su već odigrane. Vojvodina je pobedila poljski Slaski 1-0 u mestu koje se zove Odrenci. Uslovi za sam prenos nisu bili baš najbolji. Jedan meč izuzetno težak za igranje, znači temperatura je bila izuzetno visoka, stadion je u tom mestu, da kažemo, neki 60-ak kilometara odavde od Maribora. Jedna poljana, bukvalno bez trunke, senke, ipak igrači su dobro odigrali, dobili taj meč i prenosili smo okršaj protiv mariborskog kluba Maribor, tačnije nogometni klub Maribor iz Maribora. Vojvodina nije uspela da pruži jači otpor ovom protivniku koji je već, moramo priznati, u poodmakloj fazi priprema, jer već 8. jula počinje sa evropskim takmičenjima. Vojvodina sama po sebi je pretrpela dosta izmena što se tiče igračkog kadra, što se tiče stručnog kadra, podmladila je tim, tako da nije ni bilo za očekivati da sada Vojvodina tu pokaže neku super veliku silu, ali ostaju još 2 pripremne utakmice koje ćemo prenositi 30.6. i 3.7. To je ono za sad što je u planu. Nadamo se da neće biti nekih odlaganja ili nekih drugih problema, pošto za sada zaista nismo imali nikakvih većih problema. Za ovo javljanje toliko. Vidimo se, ako ne ranije, onda posle 4. jula u Zrenjaninu, tačnije iz Zrenjanina. Veliki pozdrav!